Za pica testo potrebni su nam neki osnovni sastojci i to šećer, kvasac, voda, so, malo ulja i brašno. Brašno koje ja koristim i koje se najviše koristi za pripremu pica testa je meko brašno tip 00. To znači da je najfinije mleveno. Ja koristim ovu vrstu, možete da koristite bilo koju drugu. Uzmemo prvo jednu malu ovakvu posudu i tu izmrvimo 20 grama svežeg kvasca ili stavimo 5 grama suvog. Dodamo jednu kašiku šećera i 200 ml tople vode. To sad sve promešamo. U posudu za mešanje sipamo 400 ml tople vode. Dodajemo zatim ovaj kvasac, nije potrebno da se aktivira. Veoma malo ulja, otprilike nekih 10 ml. 875 grama ovog mekog brašna tip 00 i jednu kašiku soli. Sve to prvo varjačom mešamo. Mešamo do neke određene granice, a onda mesimo testo. Lagano rukom prebacujemo od dole prema gore. Nauljimo četkicu ili prste i premažemo radnu površinu. I izvadimo testo. Umočimo prste, obe ruke u ulje i sad ovako podvučemo pa prebacimo. Pa opet podvučemo pa prebacimo. Ukoliko vam se lepi za sto, ovako nekom spatulom sve pokupite. Podvučete ovako prste i okrenete. Onda opet ovako i okrenete. I postupak ponavljate. Kada prvi put jedno 10 puta prebacite testo, operete ruke, opet ih pouljite i postupak ponavljate. Kada to radite malo brže, onda se ne lepi ovoliko za površinu. I uvek gledate da vam ova gornja strana ostane gore. Svaki put malo pouljite ruke, a možete sto i testo. Rukom sve zaokružimo. Premažemo testo i od gore uljem. Stavimo ga u posudu. Prekrijemo krpom i ostavljamo sat vremena da odstoji. Posle sat vremena sto pospemo brašnom i testo izvadimo. Lagano testo uvaljamo u brašno, a zatim ga brašnom i pospemo. Testo delimo na onoliko delova koliko pica želimo da dobijemo. Od ove količine testa ja dobijem 6 pica prečnika 30 do 32 cm. Uzimamo sad svaki deo testa i oblikujemo u loptu. Bitno je da ovu lopticu dobro zatvorite sa ove druge strane. I ona ovako izgleda na kraju. Pospete sto brašnom, lopticu stavite, pa i nju pospete brašnom. Postupak ponavljate. Ovo testo možete da koristite i danas i sutra. Ovako napravljene jufkice ostavite u pouljene posude sa poklopcem u frižider 16 do 24 sata i izvadite 2 sata pre pripreme.
ovako završene jufkice ostavljamo na stolu da nam odstoje sat vremena. Sad kad nam je testo odstajalo, došlo je vreme da ga oblikujemo. Pospemo malo brašna i uzmemo prvo testo. Stavimo ga ovako ispred sebe i onda prstima u sredinu stiskamo tako da ovaj vazduh koji je u testu nabijamo ovde u rubove. Možete testo da okrenete, pa to radite i sa ove strane. Ja sam već rednu uključila da se zagreje na 300 stepeni. Toliko je najjače. Ako imate 350, uključite na 350. Ovo sve pravimo u nekim kućnim uslovima. Ja nemam čak ni kamen. Ko ima, neka ga stavi, neka ga dobro zagreje. Radit ću sve na običnom plehu od redne. I sad ovako možete slobodno malo da prebacujete ovo testo kako bi se razvuklo. I sad opet prstima ivice podmetnete ovako. I testo ste razvukli, još je ostalo da ga prebacimo na pleh. Ovde na plehu dodatno popravite, lijepo napravite neki krug, mada ni to ne morate isto mnogo da vodite računa, ona će biti fantastična svejedno na kraju. I testo smo razvukli. Ostalo je da filujemo. Filujete po svom izboru. Najjednostavnija pica je napoletana i ona se pravi od ovakvog paradajz sosa u koji smo stavili malo origana, mozzarella, bilo da je ona u lopticama ili ribana i bosiljak. Umeju još da stave i malo parmezana, ali to je opet po izboru. Evo, malo parmezana. Za one koji vole, ovaj deo možete da izuzmete i sad od gore stavljamo mozzarella. Možete da stavite ovu običnu, možete i onu iz surutke. Ostavit ću ovako da odstoji jedno 5-10 minuta, pa ću je nositi da se peče. A za to vreme razvući ću drugo testo. I još malo. Na 300 stepeni pici je dovoljno 10 minuta kako bi se ispekla. Tako da slobodno možete da pravite jedna za drugom, da ih ostavite malo da odstoje, a onda jednu za drugom da ih pečete. Jedna dečija.